Poštovani gledalci, dobroveče. Četvrtak je 20 časova, vreme koje je na programu Televizije Kragujevac rezervisano za Epicentar. Moj gost i gost Televizije Kragujevac večeras je dr. Vasilij Antić, direktor Doma zdravlja u Kragujevcu. Dobroveče, dobrodošli. Dobroveče vama i gledalcima Mozaika. Evo, doktore, na samom početku, krajem prošle godine, sve zdravstvene ustanove na teritoriji čitave Srbije dobili su nov podmlađeni kadar, odnosno zaposleni u zdravstvenim ustanovama su dobili nove kolege. To je bio slučaj i u Univerzitetskom kliničkom centru Kragujevac, to je bio slučaj i u Domu zdravlja. Možete li da nam kažete koliko je medicinskog i nemedicinskog osoblja zaposleno u okviru Doma zdravlja? Pa da, zahvaljujući odluci Vlade Republike Srbije, znači, mi smo prošle godine, pred kraj godine, u novembru mesecu prošle godine primili 91 zaposlenog. Od tog broja 28 je novih lekara. Nemedicinskog osoblja je nekih 8 i tehničkog osoblja i nekih 6 je u pravnoj ekonomskoj službi. Ostao su medicinski tehničari. Najveći broj u stvari je od tih medicinskih tehničara primljeno rengen tehničara i laboratorijskih tehničara. Zbog čega to? Odluka vlade se odnosila na prijem onih koji su radili u vreme korone i u vezi sa epidemijom COVID-19. Vi znate, u to vreme, od 2000. godine, mi smo pružali zdravstvenu zaštitu naša COVID ambulanta ne samo za građane Kragujevca, nego snimanje pluća nije bilo moguće popodne, subotom, nedeljom, nigde, samo kod nas. Ni u Topoli, ni u Rači, ni u Batočini, ni u Kniću, ni u Zastavinoj ambulanti. Znači, imali smo u tim trenucima u piku najveći broj, oko 1300 pacijenata dnevno. Radili smo po 400 snimaka pluća, znači preko 1300 vađenja krvi. Naši zaposleni su odradili veliki posao, tako da je i ja sam zahvalan i vladi Republike Srbije što je usvojio ovaj zaključak, jer ja sam lično osjećao neku odgovornost prema tim ljudima, jer u ono najteže vreme ja sam njih pozvao da rade. U onom trenutku kad virus COVID-a je bio opasan, odazvali su se mi na početku te epidemije. Da vam kažem, nismo imali na birovu ni jednog rengen tehničara, pa smo uspeli da dovedemo rengen tehničar iz Smederevske Palanke, on je imao poziv za Beograd i za Brod Kragujevac. Bilo je malo nefer da ga ja posle toga otpustim. Drugog rengen tehničara, došao je devojka rengen tehničar iz Ćuprije. Isto 2 godine bilo ovde. Isto bi bilo nefer da se otpusti. Svi su bili hrabri, poslušni. Slušali me, građani su bili zadovoljni i praktično je vlada uradila ono što je narod želao. Znači, narod je pokazivao zahvalnost jer smo ipak brinuli o zdravlju naših građana. Tako da su ovi mlađi, naravno, okosnici su činili već moji zaposleni zdravstveni radnici. Ako se vraćam na taj period korone, da vam kažem, svi su bili hrabri, posebno moja i opšta praksa i svi. Niko u ono vreme kad sam se ja možda najviše plašio, oni su meni rekli, direktore, ništa, vi ne brinite, mi ćemo to da uradimo kako treba i stvarno su uradili. Tako da sam zadovoljan s tim kadrovskim rešenjem, 91 prijem. Niko u istoriji se nije desio da se za jedan dan podeli 91 rešenje. Mi imamo ukupno 600 zaposlenih, znači to je praktično petina zaposlenih, 19-20% zaposlenih, a time sam omogućio i da podmladio kadar i omogućio zdravstvenu zaštitu uspešno u narednom periodu. Možete li da nam kažete koliko se pacijenata leči u okviru Doma zdravlja u svim ambulantama? Imate li okvirno podatak? Evo, okvirno ću da vam kažem. Mi imamo u opštoj praksi sada 80 lekara, otprilike po 30 pregleda dnevno. Znači, u samoj opštoj praksi imamo oko 2400 pacijenata. Tiče mlađe dece, imamo 26 pedijatara koji imaju po 35, znači još 2000 ljudi dnevno. I imamo specijalističku službu u kojoj imamo negde otprilike 600 pregleda. Prema tome, dnevno oko 5000 ljudi dođe u naše objekte. Mislim da smo dobro organizovani od kad je ovaj prijem bio, opšta praksa nam ima više lekara,
Tako da mislim da smo dobro organizovani, zakazujemo i u većini naših objekata se ne čeka puno. Ja to obilazim i deluje kao da ne radimo puno. U stvari je veliki obim posla, samo smo dobro rasporedili ljude koji dolaze. Naravno, nije svu to na svim mestima tako, naprimjer na aerodromu malo mi je veći problem, a na drugim mestima ljudi dolaze na vreme, ne čekaju puno i veliki broj pregleda obavimo. Da bi vam rekao, negde oko 600-700 vađenja krvi dnevno ima. Da. Kada kažete problem na aerodromu, problem je zbog velikog broja pacijenata, zbog nedovoljno zaposlenih? Ne, veliki broj pacijenata. Druga stvar, znači prema broju lica koje su na aerodromu, trebao bi da imam 11 lekara. Ja imam 5 ordinacija, u jednoj smeni 5, u drugoj 5, to je 10, 11 i nema. Zgrada, objekat je mnogo mali i ne mogu da ga proširim. Druga stvar, znači u malom skučanom prostoru veliki broj ljudi, ali to su naseđene stvari. Voleo bi u budućnosti da se za to naselje napravi neki poseban objekat, malo drugačiji, malo veći i da bude komotnija. Razmišljamo o tome ili razmišljamo da možda otvorimo negde ambulantu u ovima koji gravitiraju prema aerodromu, na primjer, da li Denino brdo, da li Petrovac, da tako tamo stavimo 11. Ali sad, to kad otvorimo posebnu ambulantu, već je problem tu jedan doktor, onda nemamo u popodnevnoj smeni. Vidjet ćemo zajedno sa gradskim strukturama i da vidimo kako ćemo to da rešavamo. Kažete, oko 600 zaposlenih ima u okviru Doma zdravlja. Gde je ovih 28 pre svega zdravstvenih radnika, odnosno lekara, zaposleno? Gde ste njih radno angažovali? Znači, oni su svi u opštoj praksi ili na pedijatriji, znači školski dispanzer. Nemamo dovoljan broj pedijatara. Znači, za malu decu predškolskog uzrasta po zakonu može da radi samo pedijatar, ali za školsku decu, pored pedijatra, može da radi lekar opšte prakse, tako da je većina ovih doktora angažovana u opštoj praksi, a njih petoro je angažovano u zdravstvenoj zaštiti školske dece. Moram da vam kažem, među njima, zadnje tri godine sam imao učestvovali u programu Moja prva plata. Ono što radi Ministarstvo za rad i socijalnu politiku, to su doktori, većinom doktori koji su pristali da rade za 25-6.000 mesečno i tako dalje, stiču iskustva. I moram da vam kažem, sve one koje smo do sada angažovali pokazali su se kao dobri. Pri ovom prijemu ja sam uzeo da pozovem sve one koji su bili u koroni, koji su radili zadnje tri godine i od 2000. godine. Mogu da vam kažem, primili smo sve i većina tih mladih ljudi koji su krenuli kroz program Moja prva plata su ili zapošljeni kod mene ili su našli posao negde u Srbiji. Tako da im je to iskustvo mnogo značilo i ako mogu da prenesem neko iskustvo, dosta naših mladih doktora završava medicinu ovde i većina su to mnogo dobra deca i imaju Kragujevac i uopšte Srbije ima budućnost što se tiče lekara, zdravstvenog kadra. Htela sam da vas pitam, da li to zapravo znači da su lekari koji su raspoređeni, kažete u opštoj praksi, u opštoj medicini, to znači u ambulantama? Da. Seoskim, gradskim, svuda? Pa većinom u gradskim ambulantama. Naravno, imamo u seoskim dva izvanredna doktora koje smo primili sad. Jedan je doktor Raketić, Lužnice, Jarošice radi. Drugi je doktor Petar Slavković, koji radi svakog dana neku drugu seosku ambulantu, počev od Ugljarevca, zatim Donje Grbica, pa preko Resnika, preko Komarica, svakog dana u drugom selu. I naravno u seoskoj ambulanti radi moja doktorka Miroslava Bajić, koja je stari lekar, koja je posvećen Gornju Sabantu i Velike Pčelice. Pošto ja komuniciram i sa stanovništvom, u gradskim sredinama slabije ne mogu, a u seoskim mogu. Većina sada ovim u selima su zadovoljna svojim lekarima. Evo, vratit ćemo se samo za kratko. Zapošljavanje novih lekara, šta će to značiti za pacijente? Pretpostavljam da će im zdravstvena usluga biti dostupnija sada? Dostupnija, da. Dostupnija, ne čeka se puno. Druga stvar, ja vam kažem, moje iskustvo, svi od ovih mlađih su poslušni, vredni i znaju. Tako da ja, da se ne ureknem, znači u zadnjih možda mjeseci ili dva dana nemam primetbi iz opšte prakse kako sam ranije imao. Na neljubaznost, na neostvarivanja zdravstvene zaštite. Znači, kad imamo dovoljan broj lekara,
manje su i primetbe. A koliko često, evo kada ste već pomenuli, koliko često stižu primetbe građana? I na što se one uglavnom odnose? Pa da vam kažem, znači, naravno ima veliki broj primetbi koje ne stigne do mene. Neko me zove lično zato što me poznaje, neko pošalje mailom, neko možda pošalje na drugo mesto, ono što ja ne znam. Ali najveći broj primetbi nije na stručnost lekara, na odnos lekara. Najveći broj primetbi, i to pokušavam da rešim, je na neljubaznost sestara na šalteru. To je najveći broj primetbi i drugi na najavljanje na telefon. To kod telefona pokušavam da rešim, ali je vrlo teško da se reši. Zbog čega? Deluje jednostavno. A deluje jednostavno, u stvari je teško. Jer kad se ne javi, prvo ne znam nikad kad će ko da se javi, ko ne. Neki put se desi da sestra radi i na šalteru i intervenciji. Kad je tamo, otišao ju da pozove pacijenta, ona ne može da se javi na telefon. Druga stvar, veliki broj pacijenata sačeka samo 2 sekunde i ispusti, kaže ne javlja mi se niko. I treći razlog ima gde je kod mojih zaposlenih, da namerno pomere slušalicu i isključe ton, tako da isključe ton na telefonu, tako da uopšte ne zvoni. Pa kako ćete rešiti taj problem? Pa probat ćemo da vidimo gde su najveće primetbe, da probamo da nađemo i naravno da kaznimo onog ko neće da se javi ili ko isključi telefon namerno da ne zvoni, da ne znam uopšte da nas neko zove. Znači, probat ću da napravim tako da vidim prema primetbama pacijenata, ne dešava se to u svim ambulantama. Znači, da nađemo mesto gde je uzrok. Naravno, disciplinski postupak, pa ću da kaznim. Jer mislim da je obaveza naših zdravstvenih rad. Naravno, ako su krivi, ako su bili u intervenciju, negde nije kriv. Ali obaveza naših je da zakažu pacijentima pregled, da ih prime, pogotovo na šalteru, a naravno da se jave na telefon da pruže informaciju. Pa kako komentarišete taj, eto, to je malo paradoksalna činjenica, da nema pritužbi na stručnost lekara i zdravstvenih radnika, ali da ima, da kažem uslovno rečeno, taj odnos u komunikaciji i uopšte komunikaciji? Pa da vam kažem, neki put jeste to, ako mogu neko opravdanje da kažem, neki put prvi kontakt s pacijentom je šalter, gde je medicinska sestra. Neki put i nema drugo rešenje. Doktor je bolestan, ne radi ili onda... Druga stvar, neljubazno se ostaje. Većina nas želimo neki posao završimo i ne želimo da čujemo da ne možemo tog trenutka i tad, nego mora sačekamo i sutra, kaže, ovaj je bio neljubazan. On je možda i bio ljubazan, ali ja neću da razumem šta mi priča. Tako da, to je jedna stvar, a naravno imam i zaposlenih, nažalost, vrlo mali broj, koji me valjda taj stalni rad, pa su malo tupe i gledaju da ne budu ljubazni. Jedna od metoda koje pokušamo, ima jedna medicinska sestra kod nas, Tanja Spasić, koja mi je predložila da možda napravim i nagradim na kraju godine u svakoj službi sestru koja je najljubaznija, da pacijenti ostavljaju sanduče tu ovo koje je najljubaznije, tako da bude stimulo da ću da nagradim one koje su ljubazne u ophođenju prema ljudima. Pomenuli ste 13 seoskih ambulanti ima na teritoriji grada Kragujevca. Krajem prošle godine se prilično radilo da se uslovi u kojima pacijenti se leče ili dolaze na pregled i u kojima zaposleni rade budu na boljem i višem nivou. Šta je sve urađeno što se tiče seoskih ambulanti? Tačno je. Znači, nama Skupština grada, iako nam više nije osnivač, prenosi određen iznos para. To je nekih 15-ak do 18 miliona dinara ili je pretvoreno u evre od 100.000 do 140.000 evra godišnje. Mi za te pare koje nisu velike, nisu ni male, zavisi kako ko gleda, i za te pare mi nabavljamo i medicinsku opremu, napravljamo vozila za kućno lečenje, patronažu, kupujemo stolice, kupujemo kompjutere i jedan deo para odredimo i za renoviranje naših ambulanti. Tako da smo procenili da popravimo uslove u seoskim ambulantama. Mi smo praktično krenuli svim seoskim ambulantama da objekti budu energetski efikasni. Znači, promenili smo vrata i prozore. Većina tih objekata je napravljena, da vam kažem, imamo objekte iz 1950. 47. u Resniku, 47. ATD iz 57. godine, a većina objekata je nekada 1970. napravljena. I ništa se nije od tad ulagao, znači 50 i 60 godina.
se nije ulagalo. Mi smo krenuli da promenimo prvo prozor i vrata. Uradili smo PVC prozor i vrata da objekat bude ambijentalno bolje. Znači da zimi manje nam treba za grejanje, leti da bude hladnije, ne bude vrućina. Druga stvar, videli smo da su svud podovi propali, znači u svim seoskim ambulantima, njih 13, mi smo promenili podove, stavili pločice i tako dalje. Gledali smo da stepeništa obnavljamo, imalo je na svim tim objektima i da su krovovi pukli, crepovi, znači popravljali smo krovove. Sad nam ostaje da ostalo nam je da popravimo one uslove, kupovali smo stolice. Ostalo je da stolove, taj nameštaj unutra u objektima popravimo. Da vam kažem, prema mojim nekim proračunima, da bi nam to izgledalo lepo, meni treba nekih 10 miliona dinara da svud obnovim. Da bi svud bile sijalice kako treba i tako dalje, tu mi treba nekih 6 miliona. Tako da kad sve to saberem, znači, da bi izgledalo pristojno, treba poprilično para. Ali mi kako dobijemo koliko para od grada, mi to gledamo za relativno male pare što više stvari uradimo. Znači, sad smo seoske ambulante, a ove godine hoćemo da uradimo nešto u gradskim ambulantama. A te gde ćemo da vidimo, prošle godine sam najavljivao da će ministarstvo dati novac da obnovim objekte u Bresnici u Stanovu, međutim nisu imali da mi daju sredstva Ministarstvo zdravlja, tako da to nismo obnovili. Vidjet ćemo da ćemo ove godine dobiti. Uglavnom, nastavit ćemo da pravimo ambijentalne uslove do osvetljava. Mi smo za ovih 6 godina osvetlili sve ambulante. Da vam kažem nešto, bilo je strašno kad sam došao, znači kad padne mrak, a zimi padne mrak i u 5 sati, znači, ljudi polome noge u stepenici, znači, nigde nije bilo svetla ispred ambulante. Tako da gledamo da napravimo što bolje uslove i za naše zaposlene i za pacijente. Moramo, dosta smo kupovali aparata za pritisak, EKG aparata, frižidera, znači, gde čuvamo vakcine. U seoskim sredinama bili su frižideri. Jedan je stvarno frižider, treba da ga pošaljemo kao muzejsku vrednost iz 82. Znači, i dalje radi. Tako da smo gledali da to malo zanovimo, da bi se i lekovi čuvali kako treba, da bi naši doktori radili kako treba, da imaju sredstva za rad. I kad naši doktori imaju sredstva za rad, verujte mi, efikasnost i dijagnostika se popravlja. Čini mi se, prošle godine kada smo razgovarali isto u emisiji, govorili ste o tome da su formirani mobilni timovi lekara i laboranta koji idu određenim danima u određeno selo, pošto u tom trenutku nisu postojale potrebe da lekar svakodnevno boravi u jednoj seoskoj ambulanti. Kakva je sada situacija i kako je, uslovno rečeno, da tako kažemo, interesovanje? Ima li zainteresovanih, odnosno pacijenata kojima je neophodna zdravstvena zaštita konkretno u selu? Da, kako da ne. Znači, taj projekat koji je radio grad Kragujevac i platio jednog lekara, sestru i laboratorijskog tehničara, ne znam da li će se nastaviti ove godine. Međutim, to kada smo išli u sela koje nemaju ambulantu, da vam kažem, interesovanje građana nije bilo nešto veliko. Znači, imali smo po 5 do 10 pregleda. Iako smo gledali da idemo u ta sela koja nemaju ambulantu. Naprimjer, da idemo do Korman Maršić, da idemo Rogojevac, da idemo Kamenicu. Znači, da li nema mnogo građana, nije bio veliki odziv. Znači, 5 do 10 pacijenata dnevno najviše. Međutim, u ovim ambulantama gde imamo, mi smo napravili projekat da ide naš laborant i onda imamo po 20-30 ljudi koji vadi krv. Jer slušajte, naš doktor kad pregleda tamo, odredi nekom onaj sistematski pregled ili treba se uradi krvna slika, šećer i tako dalje. Pacijenti su morali iz te seoske ambulante dolaze u grad da vade krv. Sad imaju priliku tu u selu. Druga stvar, isto sa nekim mesnim zajednicama kao u Jarušicama i ovamo, napravili smo da imaju i lekove, znači, u selu. Kad doktor propiše, da doktor javi apoteci, apoteka donese te lekove, da ne moraju da idu za lek u grad. Tako da smo to gde postoji interesovanje, to ćemo nastaviti. Znači, gde imamo seosku ambulantu, imamo doktora, imamo laboratoriju, ona će ići češće, ako ima potrebe češće.
ne mogu da šaljem laboranta i to sad, pošto gledaju možda ljudi sa sela, ne mogu da šaljem doktora da ide da bi pregledao jednog pacijenta. Znači, ipak moramo da imamo neki broj pacijenta. Isto ne mogu šaljem laboranta da bi izvadio jednu krv ceo dan da izgubi. Ne mogu, ni apotekari neće da rade ako treba samo jedan lek da izdaju. Da, to ipak mora da ima neku ekonomsku. Znači, ali od prilike, da. Znači, zavisno, svima sam rekao i u selima, znači, kako, koliko ljudi želi da se leče u toj ambulanti, toliko često će ambulanta i raditi. I rekao sam isto svim, kad pričamo o seoskim sredinama, vrlo nam je bitno, jer u selu ljudi imaju manju mogućnost da se leče nego oni u gradu. Druga stvar, u selu, koliko sam ja shvatio, njima je bitan put, bitno je da imaju struju, odnosno ulično osvetljenje, i bitno im je ambulanta i prodavnica. Znači, ambulantu, zdravstvenu zaštitu. Onamo gde nemamo, rekao sam svim selima, gde su ljudi stari, nepokretni, mi imamo službu kućnog lečenja, mi to obilazimo. Ali ako nešto smo propustili, svim, ma kaže, moja kancelarija, moj telefon je dostupan, znači, obezbedit ćemo da pružimo zdravstvenu zaštitu. Niko neće ostati nepregledan zato što nema ko da ga dovede i bilo tako. Moram tu da najavim još jednu stvar, ako mogu da vam kažem, sa nekom nevladinom organizacijom Duga hoćemo sad da sklopimo jedan sporazum. To će biti 26. mislim, do kraja januara. Oni imaju neka sredstva, neke fondove gde žele da pomognu ljudima koje sistem ne prepoznaje. Ima mnogo ljudi koji žive negde na planini. Ne samo u Kragujevcu, nego svud. Žive na planini i nemaju zdravstveno osiguranje. I imaju zdravstveno osiguranje, ali su toliko bolesni, na primjer, neka starija osoba koja je u selu, deca joj nisu tu, treba da ide na zračenje, ne može da ode na zračenje. Ne može da uhvati autobus, ima jednom dnevno autobus, nema ko da ga preveze. Znači, mi ćemo to da organizujemo, da onima koje sistem ne prepoznaje, da im obezbedimo zdravstvenu zaštitu. Neko ne zna ni kako treba da ode do fonda, da overi knjižicu i ovamo namo. Znači, zajedno mi to ne možemo kao Dom zdravlja da radimo, ali ćemo probati sa ovim nevladinim sektorom da pokrijemo zdravstvenu zaštitu one ljude koji do sad to nisu imali. U toku je i nabavka opreme za gotovo sve zdravstvene ustanove na teritoriji Kragujevca. Šta je iz te, da uslovno rečeno kažem, velike nabavke za sve zdravstvene centre do sad stiglo u Dom zdravlja? Pa, prošle godine smo, zahvaljujući opet Vladi Republike Srbije, ministarki zdravlja koja mi je to obećala, fond je kupio, dobili smo mamograf, novi digitalni mamograf sa tomosintezom. Da bi gledalcima objasnio o čem se radi. Mi smo do sad imali analogni neki mamograf koji je 2011. nama poklonio narod Japana, ali taj aparat je imao mogućnost, kad snimi žena dojku, snimala se u dva pravca, kad snimi žena dojku, onda se neka kaseta vadi i nosi se u drugi aparat koji olovo i to što je snimljeno na kaseti pretvara u digitalni snimak. Ovaj aparat digitalni, onog sekunda kad škljocne, taj snimak je već digitalan i već doktor može da ga čita. Prema tome, ranije je trebalo pola sata da snimimo jednu ženu. Sad jednu ženu možemo da snimimo za 10 minuta. Znači, to je tri puta brže. Druga stvar, aparat koji ima manje zračenja i treći gde je slika mnogo bolja. Dobili smo aparat koji ima mogućnost tomosinteze, a to znači, dok klasični aparati rade dva preseka, ovaj ima mogućnost da uradi 52 snimka dojke. Znači da uradi praktično skener za dojku. Tako da i najsitniju promenu može da vidi. Ja sam čitao, ni na zapadu nemaju svi centri tako dobar aparat. Tako da država nama kupila mnogo dobar aparat. Naši zaposleni su već počeli to da rade. Naravno, ne treba svakoj ženi skener, samo onoj koje odredimo. Znači, naši su već naučili to. To sam upravo htjela da vas pitam. Oni znaju da rukuju sa tim aparatom? Da, da. Znaju i rade i tomosintezu i ovo. Ali smo isto se dogovorili da u nekim narednim mesecima odu na do obuku u Institut za onkologiju Sremska Kamenica. Ja ću da zovem da ih prime nekoliko dana.
da promenimo iskustvo kako to radimo, da radimo dobro, imamo odličan aparat. Zahvalni smo državi što nam je to dao i mi radimo, imamo sad 28 termina dnevno i dolaze nam žene ne samo iz Kragujevca, nego i to Topole, Rača i Knić, najviše iz Knića nam šalju. Gledamo sad, već ćemo da najavimo, uradit ćemo taj screening mamografije onako kako treba, da pozivamo pismeno žene da dođu kod ginekologa, da im da uput i da na svake 3 godine žene koje su starije od 49 godina do 69. godine, jednom u 3 godine treba da urade mamografiju. Zbog čega je to bitno? Ja sam pričao na RTS-u. Statistika svetska kaže da svaka 7. žena u toku života će da dobije rak dojke. Znači, mi ne možemo da sprečimo da ona dobije rak dojke. Ali ako radimo na 3 godine ove preglede, mi ćemo da uhvatimo rak dojke u ranoj fazi, kad se u 90% slučajeva uspešno leči operacijom, dobija se hemioterapija i operacijom. Znači, zato pozivam žene da se na to pozivaju, jer nijedna od njih ne zna da li ona spada u jednu od tih 7 koja će tokom života da dobije rak. Kada smo imali prošle godine u pokretnim mamografijama, 3000 žena je došlo i mi smo našli preko 100 onih koji su imali rak dojke. Ja bar 5 žena znam koje nikad ne bi otišle na pregled, pošto im je bilo dostupno, došle su i imaju rak. I sve će da ostanu žive, zato što su otišle kad nisu imale nikakve promene. Tako da će da ostanu žive. Screening mamografije je bitan pregled. Dom zdravlja Kragujevac je jedan od 25% domova zdravlja u Srbiji koji radi screening. Većina u Srbiji ne radi. I odluka vlade da kupi mamografije je ispravna. Prošle godine, ako mi verujete, znači ja sam bio na skupu, Pomoravlje nije imao mamograf. Smederevski okrug nije imao mamograf. Tako da veliki broj mesta u Srbiji žene nisu ni mogli da idu na mamografiju. U Kragujevcu žene su imale sreću, mi smo sve vreme imali mamografiju, a sad imamo nadogradnju da imamo bolje. Sve mamografa, mi smo konkurisali kod Ministarstva za demografiju i populacionu politiku, pošto dobro pišemo projekte. Ministarka, ovaj mamograf je, znači, Ministarstvo zdravlja, profesorka Danica Grujić, a ministarka Darija Kisić nam je odredila sredstva i mi smo opremili ginekologiju. Kupili smo 4, dali su nam nekih 100.000 evra. Mi smo kupili 4D ultrazvuk, izuzetno moderan. Kupili smo kolposkope za prevenciju karcinoma grlića materice i dobili smo 4 mikroskopa za našu citološku laboratoriju. Moram to su, ajde malo i da se hvalim. Znači, citološka laboratorija nam je trenutno, mislim, ne postoji ni jedna bolje opremljena u Srbiji, jer smo kupili mikroskope koji nema ni jedan dom zdravlja ni bolnice. Znači, sa mogućnošću da se na ekranu, kompjuterskom ekranu, vidi preparat taj, tako da možemo da radimo i naučno. Ono što naši nisu sigurni šta je, da digitalnom sliku pošaljemo kod profesora nekog u Beogradu ili ovde u kliničkom centru, da se pogleda. Znači, možemo da radimo edukaciju i ponosni smo na to što smo ginekologiju opremili i hoćemo i tu da zovemo žene na screening grlića. Radimo već godinu dana, mogu da vam kažem, nije veliki broj. Šalju nam, ali smo otkrili 10 žena koje imaju rak grlića materice ili je stanje pred rak, koje su na vreme izlečene, ali veliki broj žena sad nam šalje, veliki broj slučajeva je celo Pomoravlje, Šumadija. Malo slabije šalje Rača i Ćuprija, inače ostali. Svi i Aranđelovac šalju u našu citološku laboratoriju, to radi dobro. Sad imamo i opremu najmoderniju, tako da sam tu zadovoljan. Što se tiče preventivnih pregleda, krajem prošle godine su intenzivno organizovani preventivni pregledi, to je bilo bez zakazivanja, bez zdravstvene knjižice, se mogao da se pregleda određenim terminima, bili su određeni čak i specijalistički pregledi organizovani. Zašto se stalo sa tim i kada će ova akcija biti nastavljena? Da, pa ovu akciju je vodio Republički fond za zdravstveno osiguranje i radio se u celoj Srbiji. Ideja je zato što mi, kad dobijamo sredstva od Republičkog fonda za zdravstveno osiguranje, tamo piše da mi dobijamo sredstva i za preventivne preglede i za lečenje.
tako da su oni to iskoristili. Znači, popravite preventivu. Republički fond je organizovao za celu Srbiju. Da li će se nastaviti ove godine tako na zanivo Srbije cele, ne znam. Ali mi kao Dom zdravlja nastavljamo to da radimo. Mi ćemo nastaviti, svakog meseca imamo preventivne aktivnosti, dan otvorenih vrata, koje svakog meseca bit ćete obavešteni, svakog meseca u drugoj mesnoj zajednici ili drugoj ambulanti našoj radimo. A sem toga krenuli smo prvi u Srbiji, znači da radimo preventivne preglede radno-aktivnog stanovništva u saradnji sa Privrednom komorom i sa radnim organizacijama. Ovog meseca ćemo krenuti u Yangfengu. To će biti za poslodavce besplatni pregledi. To će biti pregledi koji spadaju u pravo iz obaveznog zdravstvenog osiguranja. Znači, radit ćemo šećer u krvi, radit ćemo da ljudi imaju pritisak, radit ćemo EKG, uradit ćemo zatim i EKG, uradit ćemo screening, znači za poslaćemo žene na mamografiju. Sve ono što imaju pravo besplatno da dobiju zdravstveno osiguranje, to će, mi ćemo da odemo. Zbog čega smo mi krenuli prvi to? Prijavio se već tri firme. Yangfeng, prijavio se, kako se zove, Deleze, ove koje imaju Maxi ovo, i treća firma, da, Nada Naumović, zaposleni. Time ćemo prvo raditi ono što treba da radimo, dobitne kombinacije za sve. Mi radimo ono što treba da radimo, otkrićemo ljude koji su bolesni od nečega, a nisu znali da su bolesni. Zaposleni će dobiti zato što su se pregledali. Većina nas zaposleni, uključujući i vi, a kad smo zdravi ne idemo kod doktora. Mislim, nemamo ni vremena. Ovo kad dođemo u radnu organizaciju bolje. I treće, i poslodavci su na dobitku jer pokazuju da brinu o zdravlju svojih zaposlenih. Znači, a dobit će to potpuno besplatno. A kako može neko, evo sada kod nas gleda, ko ima svoje preduzeće ili možda neko ko razmišlja, ili se oni prijavljuju u Domu zdravlja? Mogu da se prijave Privrednoj komori, a mogu i nama. Znači, mogu i Privrednoj komori, a mogu i nama, i mi ćemo napraviti to. Naravno, kad odemo u Yangfengu, su nam rekli, u redu, vi ćete ovo besplatno uraditi, a mi imamo malo isparenja, možete da uradite koliko košta da platimo spirometriju. Znači, mi ćemo to da uradimo isto. Druga stvar, nama je bitno da i naša medicina rada radi. Znači, nama je bitno da radno aktivno stanovništvo, pored starije stanovništva, bude zdravo. Naši specijalisti, naš specijalista medicina rada ide u ustanove. On im objašnjava, ovde je mnogo zadimljeno, trebate ventilaciju. Ili trebate da koriste zaštitna sredstva, sad ja pričam, kad ne nosi rukavicu pa se seče. Znači, mora da nosi rukavicu kad seče neki lim, tako da je. Da već ne pričam, ali to nam je u opisu aktivnosti i ćemo da radnim organizacijama pružimo da naši zaposleni imaju što bolju zdravstvenu zaštitu. I ako pričam o ovoj temi, moram da navedem još jednu, možda, koji je problem koji mi poslodavci je. Naši zapošljeni ljudi su vredni, ali često ima nekih 10% ljudi koji želi da se zaposli, a ne voli da radi. Pa poslodavci imaju često problema i sa bolovanjem. Znate, kad se naši doktori su dobili, znači kad je čovjek bolestan, nije problem kad ide na bolovanje. Ali često se nama dešava da ljudi žele da dobiju posao, a u stvari da ne rade, da budu na bolovanju. To je jedan od problema koji su, ne kažem, nije veliki broj, ali jedno 10% ljudi pa budu po 6 meseci na bolovanju. Imamo često problema i sa ljudima, znači, zaposlen je, ima neki problem, imamo često, znači... Kako je to moguće, zar ne izlaze oni na komisiju? Pa znam, ali ne možete da verujete koliki broj ljudi dobije neku prehladu, doktor mu kaže dođite za 7 dana na kontrolu, on se pojavi posle 3 nedelje, kaže napiši mi bolovanje. Pa kako ti napišem, ja ti rekao da dođeš za 7 dana, a ne da dođeš za 1 mesec. Ali to je sad na lekaru, zar ne? Pa ne može lekar da mu napiše, pa onda budu sukobi. Znači, ne može. Znači, kad sam ti rekao, ti treba tada se javiš, a ne da se javiš posle 3 meseca da ti dam bolovanje. Tako, imamo i malo problema, znači, ali hteo sam da kažem, većina ljudi u Kragujevcu želi posao i radi, ali poslodavci često imaju problem sa nekim ko ne želi da radi. Jedan smo, dobro, nije bitno, to smo prošle godine našli falsifikovanu doznaku. Mlada osoba koja je
falsifikovao i peča doktora i bilo šta. Dobro. Htela sam vas pitati, pričali ste o nabavci opreme u 2023. godini. Šta ste planirali za ovu godinu? Šta je ono što nedostaje Domu zdravlja? Pa ono što nastavljamo dalje, ono što ćemo nabaviti će biti prvo ultrazvuk, moramo za internističku službu, oni imaju sad, ali je već star. Znači da možemo da radimo ultrazvuk srca, abdomena, štitaste žlezde. Želimo da nabavimo ultrazvuk za rengensku dijagnostiku, oni imaju, ali već je star, prebacit ćemo ga na drugu stranu. Znači da bismo radili ultrazvuk dojke, to nam je problem. Znači pričali smo o mamografiji, ali za mlađe devojke ispod 45 godina mamografija se radi samo kad je neophodno zbog zračenja, tako da to moramo da pojačamo, ultrazvuk dojke. To su dva aparata. Druga stvar, planirali smo ove godine da nabavimo ultrazvuk za sinuse. Znači, kod beba i ovamo gde nije preporučivo zračenje, da možemo sinuse da pogledamo. To kod male dece često zapaljenje sinusa. Planiramo da nabavimo, krenuli smo ove prošle godine, znači da radimo vrtoglavice. Na ORL-u se sad radi ispitivanje vrtoglavice. To se ubacuje vruća voda u uho, pa se vidi da nastaje vrtoglavica. Onda znaju da li je to zbog uha ili je zbog neuroloških stvari. Zatim, planiramo da obnovimo EKG aparate. Moramo kupiti ove godine 10 EKG aparata. Moramo kupiti stolice za vađenje krvi. Sad pacijenti sede na nekim... Moramo da imamo stolice s naslonom da bude elegantnije. Tako da imamo ceo set i hoćemo ono što želim da ove godine, mnogo možda u detalje vam pričam, hoću da rešim pitanje polnih bradavica. Sad se to skida nekim podofilinom, ali treba nam aparat koji se električnom strujom skida polne bradavice. Sad to u Kragovicu niko ne radi. Ide se na kožno. Malo je nezgodno to da se skida na, pogotovo ženama, jer na kožnom nema ginekološki stoj i tako dalje. Znači, to su neke... Uglavnom, želimo da širimo broj usluga, one koje pružamo da kupimo nove aparate, jer sam rekao, svi naši doktori kad dobiju novi aparat ili kad dobiju prvi put, svi su entuzijastični i žele da rade bolje. Ono što je nešto najavio nama direktorka fonda, ne znam da će se desi, jedna od ideje, ali ne mogu da najavim, da Dom zdravlja dobije skener. Mislimo da bi to bilo pametno i da bi i liste čekanja i ostalo u bolnici smanjio na najmanju moguću meru i mi smo zainteresovani da dobijemo taj skener. Također gledamo da usavremenimo, uvodimo neke nove stvari kod dekubitusa, neke specijalne gaze gde se brže zarastaju dekubiti kod nepokretnih ljudi. To je što se tiče materijala i opreme. Možete li da nam kažete što se tiče novih usluga, neki ste najavili, šta je to još u planu? Čini mi se da ste krajem prošle godine govorili o proširenju usluga u oblasti mentalnog zdravlja. Da. Znači, dve, tri stvari želimo da krenemo. Ajde da krenemo od predškolskog. Znači, mi smo zaposlili sad i logopede i oligofrenologa. Te dve devojke su sad na porodiljskom, a kad se vrate, znači, mi želimo da postanemo centar za ovaj deo Srbije, centar za poremeće glasa i govora. Znači, želimo kod predškolske dece da se uspešno bavimo svim razvojnim poremećima. Ima ih nekih 12, da ih ne nabrajam i ne znam ih sve na pamet, ali praktično svako šesto dete ima neki razvojni poremećaj. Većinom su to poremeće sa glasom i govorom, što je najlakša stvar, na svu sreću, ali ima i ozbiljnih. Znači, želimo ne samo za Kragujevac, nego da se u Šumadiju budemo centar za poremeće, razvojne poremeće kod dece. U školskom smo dobili još jednog psihologa, tako da radimo dve smene, ali hoćemo sa tom školskom decom, znači da ima mnogo dece koje imaju psihološke probleme. Mnogo problema ima između dece i roditelja, nećete verati, i nerazumevanja i sukob generacija. Nekad su možda deca nisu pravo, a nekad, verujte mi, roditelji... Nisu pravo. Nisu, znate šta. Znači... I hoćemo u mentalnom zdravlju za odrasle, mi sad radimo podršku roditeljima, deci koji imaju mentalne poremeće, radimo podršku ženama koje su u procesu vantelesne oplodnje, radimo
telefonsko savjetovanje sa studentima koji imaju problema, a sad želimo i odnose u porodici, naš socijalni radnik želi to da radi. Ja želim da radim, najavio sam to sa sportskom medicinom, želim da sa sportskim klubovima, ovi koji žele veće uspehe, ne o seoskog... Sportska medicina ponovo radi, znači sećamo se, bilo je pred gašenjem. Da, radi sportska medicina, želim da napravim... Pola veka obeleženo na nedavnom času. Da, želim da napravim i psihološko savjetovanje, klubovi koji žele prvo mesto i tako dalje. Znači, znate da imaju i individualni sportisti koji ima potrebna psihološka potpora, hoćemo to da radimo. Hoćemo novu delatnost medicine, fizikalne medicine, rehabilitacije. Ja sam to najavio prošle godine, ministarka mi je, Dana Grujičić, mi rekla da, ali da probam ove godine da finalizujem, jer mislim da u Kragujevcu ima problema, pogotovo nepokretni ljudi kod kuće. Druga stvar, ima u bolnici fizikalna medicina, ima u zastavljene ambulanti, ali je nedovoljno. Većina ljudi ne može da stigne na pregled. Hoćemo to da napravimo, da Kragujevčani, jer imamo prevenciju, lečenje i rehabilitacije, treći deo, mnogo bitan za lečenje. To želimo da uradimo. I u okviru mentalnog zdravlja imat ćemo još razno raznih ideja, zato što naši su entuzijastični zaposleni, naši psihijatri, psiholozi, sestre medicinske. Tako, mentalno zdravlje u principu, ja sam doktor, pa vam pričam kao doktor, vrlo je teška stvar. Većina ljudi ne zna da ima mentalni poremećaj. Misli da je to normalno, ali u stvari treba lečenje. Neko misli da će samo od sebe da prođe, ali neće da prođe. Znači, mi radimo u opštoj praksi screening na depresiju, a mislim da tu treba još puno stvari da uradimo u okviru mentalnog zdravlja. Za kraj večerašnjeg razgovora moram da vas pitam, ako možete kratko, COVID ambulanta i dalje radi, koliko dnevno imate pregleda, hoće li u skorije vreme biti zatvoreno? Slušajte, COVID ambulanta radi. Na sreću, COVID više nije zdravstveno ugrožavajući faktor. Praktično nemamo smrtne slučaje od COVID-a. Prešao je u fazu kao obična kijavica ili grip. To je zato što smo se većina nas preležala bar jednom i vakcinisali smo se. Znači, došli smo u dodir sa ovim virusom. Znači, mi imamo otprilike od 120 do 200 ljudi dnevno koji dolaze u tu ambulantu, a od tih 200 koji imaju respiratorne simptome, nemaju svi COVID. Imamo i grip, imamo i druge viruse, a otprilike od 20 do 40 dnevno imaju koronu. Mi to opet još uvek radimo na jednom mestu, mislimo da ćemo da radimo negde do prolećnih meseci, kada mislimo skroz da zatvorimo ambulantu. Izračunali smo da je opet bolje da oni koji imaju temperature dođu na jedno mesto nego da budu po gradu, pa da ga sad šaljem iz Bresnice da dolazi na drugo mesto da bi se testirao na COVID. Ovako imamo tu na jednom mestu, ali u pravu ste. Već sa prelaskom januar, februar, mart, možda u aprilu sagledat ćemo situaciju i to ukinemo. I za kraj, situacija sa velikim kašljem, to je nešto što se pojavilo ponovo ove godine. U Beogradu nije proglašena, samo je prijavljena epidemija. Naši epidemiolozi, mislim na naše iz Kragujevca, kažu da se kod nas pojavljaju samo sporadični slučajevi. Tačno je tako. Ja nemam informaciju da kod nas treba da se radi o epidemije. Sporadični slučajevi se dešavaju. Da vam kažem, da li mi to prijavljamo elektronski kad se naši lekari, da li tu ima i slučajeva koje smo propustili da kažemo da su veliki kašalj, jer ima dosta respiratornih infekcija. Evo, kao doktor vam kažem, mi kad dođe neko sa zapaljenjem grla, ne znamo da li je kijavica, da li je veliki kašalj, da li je korona, da li je grip. Grip možda poznamo po temperaturi koja je 40 stepeni, traje, lomi nedelju dana. Tako da, ipak, prema mojim podacima, u Kragujevcu sporadično, ne mislim da će biti veći zdravstveni problem, a naravno, ukoliko se to pojavi, mi ćemo vas obavestiti. Vakcina dovoljno za grip ima? Vakcina ima dovoljno za grip, ali da vam kažem, trebali smo ranije da se vakcinišemo, jer da bi delovala vakcina treba 3 nedelje,
A sad smo u piku epidemije, jer sad ako se vakciniše, tek će da počne da deluje 15. februara, onda će već grip da pređe. Zato je najbolje vreme da se ljudi vakcinišu za grip, oktobar, novembar, da. Dobro. Hvala vam na večerašnjem razgovoru. Hvala vama puno. Vama, poštovani gledalci, hvala na pažnji. Ostanite uz program Televizije Kragujevac. Prijetno večer.